Stanovi koje će koristiti mladi naučnici izgradila je Razvojna banka Saveta Evrope u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, lokalnom samoupravom i Univerzitetom u Kragujevcu. U fondu je 100 jednosobnih stanova, 70 jednoiposobnih i 40 trosobnih, a ko će biti prvi stanari odlučit će stručna komisija. Stanovi su još uvek neraspoređeni jer upotrebna dozvola nije odobrena. Stanovi se ne mogu raspodeljivati univerzitetskim kadrovima pre nego što na neki način bude rešeno pravno pitanje prava raspolaganja stanova, a to može biti rešeno na sledeći način. Kao što se najčešće i pominjalo, to je da grad Kragujevac prenese stanove nakon što budu kompletno izrađeni, što dobiju upotrebnu dozvolu, u svojinu, javnu svojinu Republike Srbije, a Republika Srbija će onda to ustupiti univerzitetu, odnosno fondaciji, odnosno upravnom odboru fondacije za raspodelu stanova. Dakle, u ovom momentu to je ključno pitanje i to je ono zbog čega se kasni sa raspodelom stanova. Zakup stanova ograničen je na petogodišnji period. Stanarina koju će korisnici izdvajati biće niža od ekonomske. Ukoliko se posle 5 godina ukaže prilika za otkup stana, u prodajnu cenu biće uračunate sve stanarine koje je korisnik do trenutka kupovine stana izdvajao. Koliko će iznositi cena stanova, ta privilegovana cena, dakle ne tržišna cena, nego cena stanova, u slučaju da neko bude hteo da otkupi i zavisno od toga koliko će iznositi kirija. To su parametri koji su prema samom zakonu u nadležnosti Republike, dakle oni nisu u našoj nadležnosti i mi smo čekali da ta dva pitanja budu rešena. Nakon što bude rešena tržišna cena stanova, onda mi možemo da na osnovu toga odredimo dve stvari. Visinu kirije za one koji se ne budu odlučili za otkup stanova, nego samo za koriste stanove, a za one koji se budu odlučili da otkupe stanove nakon 5 godina, kao što je u ovom momentu predviđeno, korišćenja, jako čujem da se pominju rokovi od 10 godina, ali vidjet ćemo, dakle, toliko koliko bude propisan rok, ako se nakon toga odluče da otkupe stanove, koja je to tržišna cena kvadratnog metra. Ovakav vid pomoći visokoobrazovanim mladim ljudima podstrek je u napredovanju i radu mladih naučnika koje je prepoznala država, ali i lokalna zajednica.